Ne, vam. Kako se osjećaš dan pred početka turnira, do duše te već dva ili tri dana imaš još? Da, ja mislim da ja igram u ponedeljak. Pa osjećam se dobro, treniram dobro, sad sam počela da radim s jednim kondicionim trenerom iz Britanije. Tako da došao je juče da se upoznamo bolje, slao mi neke programe, tako da se osjećam definitivno fizički jačom. Tako da to mi je najbitnije, to mi daje puno samopouzdanja da sam fizički spremna. Tako da pozitivno sam, promijenila sam ceo tim oko mene i uživam, stvarno uživam na terenu. Baš sam teo to da te pitam, hajde predstavi nam novi tim. Sarah Stone mi je novi teniski trener i Howard Green mi je novi kondicioner. To sad smo još, mislim, nismo još pregovarali, ali došao je ovde, juče bio na treningu i došao je da se upoznamo, tako da mislim da će to još malo biti početak jedne lepe saradnje. Reci mi nešto malo o Sari, njenoj biografiji, šta ti donosi u igri? Sara je trenirala Stosur, trenirala je Oprandi, Rodionovu, tako da dolazi iz Australije koja ima veliku kulturu tenisa, tako da jedan pozitivac je, zna mnogo o tenisu i mislim da je dobar meč za mene, s obzirom da mi treba sada neka nova pozitivna energija i sveža krv, što bi se reklo. Tako da za sada sam stvarno zadovoljna i ima jednostavno neki projekat u svojoj glavi kad sam ja u pitanju i zbog toga je verujem puno, zato što znam da jednostavno ima neku svoju ideju u glavi koju sprovodi u rad svaki dan na trenu. Šta bi rekla da nije bilo kako treba u ovoj prvoj polovini sezone? Molim? Šta nije bilo kako treba u ovoj prvoj polovini sezone? Pa mislim da jednostavno ta tranzicija, kad sam ušla u top 50, automatski igram turnire gde su jače devojke od mene i ulazim na te jače turnire, jedno od poslednjih, tako da mi je to veliki izazov da igram sa top 20, top 30 prvo kolo, gde ja moram da dignem nivo svoje igre već iznad svoje glave u principu, jer sam navikla prošle godine da ja igram sa tu nekim rangiranim igračicama. I onda sam ulazila u turnire na taj način, ali toga više nema, tako da mislim da moram da se razvijem još po tom pitanju, moram da naviknem na taj neki svoj rang. I naravno, kondicion, nije mi telo spremno, nisam dovoljno jaka, a takmičim se protiv zaista jakih devojaka, tako da moram i taj deo da sredim. A i mislim da smo se ja i Elis, moj bivši trener, da smo jednostavno došli do nekog trenutka gde smo udrile plafon i počeli smo se svađamo zbog gluposti, jer mi je inače ona prijateljica već 10 godina i jednostavno mislim da smo se zasitile jedne drugi, da jednostavno u tom trenutku, u toj nekoj atmosferi više nije imala šta da mi pruža i zato mislim da je ovo isto bila dobra odluka što se tiče mene i mislim i za nju da može da se i ona razvije kao trener sa nekim drugim, jer nas dve jednostavno smo imale etapu gde smo mnogo bliski, imali smo tu energiju gde smo se stvarno zakačemo se zbog gluposti, a tu nema napretka baš na biznis strani. I za kraj samo da te pitam o protivnici u prvom kolu, kineskinja Peng. Pa nisam igrala, ja mislim da nisam nikad igrala s njom, ako ja sam to vjerojatno bilo mnogo davno, čim se ne sećam. Ali ravne lopte igra, ne kreće se najbolje, ali definitivno vrši pritisak tim ravnim loptama, tako da ću morati da budem spremna na taj servis plus jedan, na return njen, s obzirom da ja nemam najbrži servis na svetu. Tako da definitivno ću morati da radim na tome, na tim niskim loptama. Svi igraju dobro ovde, to je samo pitanje sad ko je fit, ko nije fit, ali sve u svemu svi igraju dobro i nikad se ne zna šta je dobar žreb. Dobar je žreb kad pobediš, tako da to je to. Hvala Aleksa, evo ostavljamo te potpisao šalo tako. Hvala. Hvala. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.